I sada nas priča vodi u Suboticu. Ako je na jednu farmu. Da. Magarci su poznati po tvrdoglavosti, ali i po tome što je njihovo mlijeko veoma zdravo. Uprkos tome, te životinje sve su ređe u vojvođanskim selima. Međutim, naša novinarka Rada Stajić iz Subotice pronašla je na jednom salašu u Ljutovu ljude koji ih uzgajaju. Rado, dobro jutro još jednom i kaži nam zbog čega su se ti ljudi odlučili da naprave svoju malu farmu magaraca. Upravo će nam uskoro reći sam vlasnik ovog salaša, Blaško Šimoković iz sela Ljutovo, na čijoj farmi se nalazimo i sa koje se javljamo, ali ono što je sigurno da je jedan od razloga ovo mlijeko. Ovo je upravo pomuženo magareće mlijeko, a za njega je još Hipokrat, kao i stari Grci i Rimljani, govorili su da je jedno od najlekovitijih. To važi i danas i ono je i danas jedno od najskupljih. Dakle, ne samo što je najzdravije, nego se smatra jednim od eliksira mladosti. Nije uzalud se Kleopatra kupala upravo u magarećem mlijeku. A pored toga, tu smo i da razbijemo neke zablude koje su vezane za magarce. Sigurno nije jedino da su tvrdoglavi. Imaju oni mnogo vrlina, ali to najbolje zna naš domaćin Blaško Šimoković. Blaško, recite nam zbog čega ste se odlučili i od kada uzgajate, evo vidimo sad već imate farmu magaraca, koje su njihove vrline? Pa njihove vrline su što prvo pitom životinje, jako, što kaže, nisu oni tvrdoglave, možda smo mi više tvrdoglavi nego što su oni. I tako, zato smo uzeli zbog mlijeka najviše, zbog bolesti, zbog male Teodore, ona je prva se imala neko bronhije, a smo došli do bolnice i onda smo odlučili. Prvo smo kupili mlijeko negde i onda ajde da uzmemo to i onda smo počeli da muzemo. Polako mi kupili prvu magaricu, drugu magaricu i tako polako. Koliko ih danas već imate? Danas imamo već oko 15 komada imamo odrasli magarica što možemo muzeti, a ovo ostalo je sve puladi ili omad, što kažu, razumete, pred da imaju mlijeko, tako da je to. Zna se da su magarice daju najmanju količinu mlijeka i da je ono samim tim i veoma skupo. Koliko može, evo, vaša supruga je upravo pomuzla magaricu, čujemo da one daju malu količinu mlijeka, koliko dnevno? Sve zavisi od same magarice, starosti magarice, recimo ova starija, ova što je sad mužena, ona u prvoj laktaciji od prvog mjeseca, recimo kad se počne muziti, ona zna dati i do litru. Ali kako odmiče dalje sve više i više, ona posle 5 deci, onda 3 deci na kraju i onda na kraju prestane. Znači to se otprilike 4 mjeseca može muziti. A inače prosek svih magarice tu 3-4 deci, to je, razumete. Ali isplati se, oni su jako, nisu zahtevne životinje, razumete sve. Još pogotovo onaj koji ima, recimo mi smo u zatvorenom sistemu, znači ja moram hraniti, a oni koji imaju mogućnosti pašnjaka, recimo, i sve. Onda je stvarno izuzetno. Možda i mlijeko je prirodnije, razumete, kad on samo pase, razumete. A mi moramo malo i kukuruza, malo i ovoga. Nemamo dovoljno sredstava, hrana je poskupila strašno i teško sad već izlazimo na kraj, razumete. Mnoge su odlike ovog magarećeg mlijeka, kažu da je najsličnije majčinom mlijeku, da i bebe mogu da ga piju jer nemaju alergije na njega, 60 puta više vitamina C nego u kravljem mlijeku, a to je samo deo onoga za šta je dobro. Za koje sve bolesti je blagotvorno? Pa za sve, razumijete, na kraju krajeva podiže imunitet, strašno, recimo, sad, pogotovo posle ovog COVID-a, COVID koji je preležao i posle oporavak, jako dobro, znači, na pluća, na bronhije, na sve deluje, razumete, tako da
to je. Mislim, meni je žao što neće, recimo, i lekari da... Sad je prvi put iz Subotice, neki subotički lekar, pneumolog, je preporučio jednoj gospođi da dođe ovde da kupimo gradivo. Da dođe nekako, da, ne ovde sad ima, verovatno još ove koji to imaju, imaju mleka, i da dođe i da proba da sa tim iščisti bez antibiotika, bez razumete, tako da najbolji antibiotik je mleko. Kaže se, kako kažu, kako sam ja nazvao, to je Božji dar. Razumete? Mleko. I vi lično ste ga koristili za sobstveno lečenje, je li tako? Ja i unuka, tako da. E, kad smo kod unuke, moramo da kažemo da ona ima izuzetno važnu ulogu ovde na farmi magaraca kod svog dede u Ljutovu, a to je Teodora, za koju čujemo da je kuma i koja je dala imena svim ovim magarcima ovde. Teodora, reci nam, da li znaš imena svih i zbog čega ti voliš magarce? Kakve su one životinje? Pa oni su veoma umiljate životinje, svakom dajem ime, to mi je nekako da ih prepoznamo. Volim da se mazim s njima, volim da se igram s njima i volim da pomožem baki i dedi oko njih. A čujemo da rado piješ i ovo magareće mleko, koliko već dugo, koliko ti prija, jer naravno važno je znati da za magareće mleko ono se pije sveže i zaista veoma je ukusno i zdravo. Kako tebi prija, Teodora? Pa volim da ga popijem, pijem ga svaki dan, može biti i slatko i neutralno, to zavisi od magarice. A zbog čega je dobro za tvoje zdravlje? Pa mislim, nemam pojma, nisam proučila to. A dobro, ali imala si problema sa bronhitisom, jel tako, da, još sa nekim stvarima. Da li znaš da pričaš drugarima, evo zašto je dobro magareće mleko, jel dolaze ovde kod vas na farmu da se igraju i nauče nešto više o ovim korisnim životinjama? Pa nekad mi dolaze neke drugarice da se igramo i mislim i one su onda popile malo magarećeg mleka, ali ovako iz mojeg društva niko ne pije baš magareće mleko. To je retka privilegija. Nemaju svi magarce kao što ima tvoj deda, ali čujem da rado pomažeš, da se rado igraš, da voliš da budeš na selu. Da, volim, svaki vikend dolazim tu da pomognem i da se igram s magarcima i da pomažem dedi dok hrani i da ih, kada se opuli, volim da dam magarcu ime i smišljam imena sa sestrom. E, baš lepo, Teodora, ti si veoma važna za rad ove farbe, a još da pitamo i dedu, pošto smo pomenuli samo neke od blagodeti ovog mleka, svi pričaju samo o ceni, pa koliko košta litar magarećeg mleka? Ja ću ovako početi. Jedna flašica mleka je 300 dinara, znači to je jedan deci, to je dnevni a jedna kutija cigara najjeftinije je 300 dinara. E sad birajte, da li ćete popušiti kutiju cigara ili ćete dati detetu jednu flašicu mleka. Tako da, 3000 dinara je litra mleka i to je to. Razumete? Ja bih volio da je jeftinije, ali ne može. Mi, recimo, ako neko dođe, mi isporučujemo kući. Ovde u okolini Subotice sve kući nosimo, razumete? Tako da, pakovanje po jedan deci i to je to. Jedna doza, razumete, tako da. Ja mislim da to nije, da, možda bi dobro bilo da, ja sam to pričao već, u Italiji ima farma od 800 magaraca. I pitali su, pošto je kod vas mleko, kaže, mi ne prodajemo. Kaže, otkupi sve država i to se distribuira deci, razumete, za zdravlje, da bude zdrava deca, da nam budu zdrava, to nam je najvažnije u tom. Apsolutno tako, hvala vam lepo, Vlaško, i vama i Teodori. Zaista možemo da kažemo da je pravo zadovoljstvo biti ovde u Ljutovu na farmi magaraca, za koje smo evo i sami bili u prilici da se uverimo da su to zaista umiljate životinje, a ovo mleko pravi je eliksir zdravlja i mladosti. Tako da nije merodavna samo cena, nego sve blagodeti koje donosi magareće mleko. Toliko za ovo javljanje sa farme magaraca u Ljutovu. Studio.
Hvala ti, Rado. Dobili smo zaista korisne informacije kada je reč o magarećem mleku. Meni je interesantna činjenica da je čak 60, da čak ima 60% više vitamina C od kravljeg. Da, da.